Dragi ljudi, dobar dan i dobrodošli u još jednu epizodu Lili Junior podcasta sa Sarom. Ispod videa imate link gde možete da kliknete da se informišete apsolutno o celom Lili Junior loyalty programu. Kada završite sa slušanjem i sa gledanjem ove epizode i ostavite nam neki lep komentar, mi ćemo da izaberemo jedan i na kućnu adresu vam stiže Lili Junior paketić. Danas imam čast i zadovoljstvo zato što su sa mnom u studiju moje sjajne i predivne gošće od kojih možemo zaista mnogo da naučimo, a to ćete se uveriti vrlo brzo. Profesorka i doktorka Ružica Kravljanac, neuropedijatar, i moja draga Sonja Kapetanović, medicinski biohemičar, sada preduzetnica, ali danas u ulozi majke. Draga moja doktorka, draga moja Sonče, samo da kažem gledalcima i slušalcima, mi se privatno znamo, tako da zato smo na Sonče. Profesorka i doktorka, ja ću da zovem doktorka, može i profesorka. Mnogo vam hvala što ste ovde. Hvala vam što ste izdvojile svoje vreme u tako gustom rasporedu da se danas vidimo, da pričamo. Tako smo fino ćaskale pre nego što su se kamere upalile. Neće nam biti tako laka tema danas, Sonče, pogotovo za tebe. Tvoja hrabrost je nemerljiva, to sam ti rekla nekoliko puta, to ću ti reći i danas, i hvala ti što si tu hrabrost skupila da svim ovim roditeljima i budućim roditeljima ispričaš tvoj ugao koji nije lagan, tako da hvala ti do neba i nazad prvenstveno što si tu. Hvala tebi na pozivu i ja verujem da ćemo danas saznati nešto novo, ali da ćemo i otvoriti novu perspektivu kako da gledamo na pojedine bolesti i stanja. Tako je, današnja tema nam je epilepsija. Pričat ćemo, mi uvijek ćemo se dotaći još po neke teme, kad su majke u ovakvom jednom zajedničkom prostoru, uvek se tu dotaknemo još nečega. Doktorka, hvala vam neizmerno i vama, još jednom da ponovim što ste ovde. Koliko godina radite sa decom? Rekli ste mi, to je zaista mnogo. Da, jeste. Hvala Saro puno na ovom pozivu i meni je jako drago da budemo u ovako lepom društvu i zaista je divna ideja da jedno ovako, da kažem, značajnu temu i jednu, da kažem, bolest, mada brojni smatraju da to nije bolest, nego da je jedno, da kažem, stanje, približimo malo vašim slušalcima, gledaocima, s obzirom da mi se čini da ima tu dosta nekakvih zabluda, da nemamo dovoljno saznanja o tome, a svako neznanje nosi sa sobom jedan veliki strah, tako da mislim da otuda i dolazi ta jedna zastrašenost i to jedno teško doživljavanje ove bolesti, odnosno epilepsije. Što se tiče vaših pitanja koliko dugo radim, ja zaista dugo radim, preko 30 godina i moj zaista je izbor bio da radim sa decom i koliko god to bilo izazovno, koliko god to bilo emotivno teško, koliko god to bilo iz godine u godinu preživljavanja mnogo zajedničkih nekakvih i prevazilaženja mnogih zajedničkih nekakvih teških trenutaka sa tim porodicama. Ja se naravno nikad nisam pokajala i ja zaista mislim da je zaista predivno raditi sa decom, mislim da je to jako inspirativno i u krajnjoj liniji pa mi od te dece toliko možemo da naučimo, tako da je to zaista iz dana u dan. Evo, ja sam i citirala neke moje pacijente i danas, jednu preslatku devojčicu koja mi je rekla kad su je snimali jednu emisiju, koja je rekla, znaš, malo mi je bilo teško, morala sam u isto vreme, kaže, da mislim i da pričam. To smo nastavili danas. To je retko da se i misli, da se prvo promisli pre nego što se... Isto vreme, da, i baš kad sam dolazila ovdje, ja sam tako suprugu svom rekla, kaže, zamisli sad moram ko ta naša zajednička pacijentka u isto vreme da mislim i da pričam. Tako da hoću da kažem, deca su zaista inspirativna i kažem, to je zaista jako, jako lepo raditi sa njima. To jeste, da kažem, i teško sa jedne strane, a sa druge strane, ovo što kažem, nekako kad stičete znanje i kad nekako imate ideju kako da toj deci pomognete, kako da izađete iz tog nekakvog problema, onda tu vi više ne razmišljate o nekoj situaciji koliko je to strašno, koliko je to, znate, nego razmišljate šta vi sve možete da uradite pa da tu neku situaciju spasete, da tu pomognete tom detetu. Tu se fokus pomera. Jeste, pomera se fokus, tako da kažem, nekako ne stignete, možda tek posle izvesnog vremena vi onda nekako možda o tome krenete
možete da razmišljate. Tako da, kažem, baš mi je jako drago što ste pokrenuli ovu temu i iskreno se nadam da ćemo malo približiti ovu temu vašim slušaocima i da neke možda zablude da nekako prevaziđemo. Ono što sam rekla, mnogo je teže pričati ovako u ovim emisijama nego što je to kada držite predavanja studentima ili specijalizantima, jer ovde za svaku reč mi je onako malo trema kako će me razumeti auditorijum, da možda čak i u nameri da ih ohrabrimo, možda ih navedemo na neku drugu situaciju, ali ja se nadam da ćemo svi zajedno ja sam sigurna da se izborimo sa tim. Prvo ste mi rekli pre nego što je počelo snimanje da nikada niste bili u nekoj podcast epizodi, ja sam pokušala da vam objasnim, Sonja već ima iskustva, da vam objasnim da je podcast malo opuštenija forma i da ne moramo da budemo onako striktni. Evo, vi ste već započeli priču sa šalom, tako da mi se to baš dopada, baš ste uboli ono što podcast i jeste, gde stvarno možemo nekako da budemo opušteni. I hvala vam što ćemo danas da pričamo o toj temi, jer ja evo kao majka dvoje dece i kao neko ko vodi ovakve razgovore poslednje 3 godine, ovo je možda neka 70. epizoda, zaista je bilo puno priče ovde o zdravlju dece i zapravo nekom zdravom i pravilnom odgoju. Nismo imali ovu temu i ja verujem da mnogi, pa i ja prva, ću danas nešto naučiti od vas, jer mi ne znamo, mi kad pomislimo na epilepsiju, nekako odmah pomislimo na taj jedan strašan napad koji možemo da vidimo i to je to. Mi ne znamo sigurno šta zapravo sve epilepsija jeste i šta sve epilepsija nije. Tako da bih voljela da počnemo sa tim, zapravo doktorko, onako, ne verujem da to može sad mnogo da bude neko kratko objašnjenje, ali šta je to epilepsija? Da. Pa evo, ja mislim da verovatno kao što sam i ja pre nego što sam počela studira medicinu ili pre nego što sam se zainteresovala da čitam o tome, obično svi mislimo da epilepsija je jednako oni veliki napadi gde se gubi svest, gde su trzavi ruku, nogu, jel tako, pena na ustima i tako dalje, i da je jednostavno takav napad jednako epilepsija. Međutim, epilepsija je mnogo kompleksnija i zapravo značajno manji broj kada su u pitanju deca, značajno u manjem broju je situacija da baš imaju takve vrste napada. Znači, napadi mogu da izgledaju zaista jako različito, od toga da budu jedva upadljivi do toga da budu baš jako dramatični. Od toga da traju par sekundi do toga da traju po pola sata. Čak i duže. Tako da je to ovako zaista jedan širok spektar i znači može da zaista izgleda različito od toga da to bude samo kratkotrajno jedno zagledanje, prestanak aktivnosti, treptanje, da to traje par sekundi. Može da bude, ne znam, sa okretanjem glave, sa trzanjem jedne polovine tela, znači da ne bude zahvaćeno celo telo i tako dalje. Znači postoji jako veliki broj različitih napada. Međutim, šta je nekako glavna karakteristika, to je da se sve to dešava nekako iznenada. Znači da ima to iznenadno pojavljivanje i najčešće se stereotipno ponavlja. Znači, obično ako neko ima jednu vrstu napada, znači može kroz trajanje bolesti da pređe iz jednog napada u drugi i tako dalje, ali obično su ti napadi kod jedne osobe stereotipni i javljaju se po istom obrascu svaki put kad se dešava. Sad roditelji me često pitaju, pa možda se i desilo, ne znam, noću, pa mi nismo videli, pa sad, znate, tu je ogromna i griža savesti ako nisu videli, ako se to već ponavljalo, Međutim, ono što bih želela da poručim vašim slušalcima, to je da napadi čak mogu strašno da izgledaju, da jako dramatično izgledaju i ako pitate roditelja koji je po prvi put video svoje dete koje je izgubilo svest, koje je u napadu, oni vrlo često kažu da su oni mislili da gube dete, znači to je vrlo dramatično. Znate, međutim, sa druge strane, čini mi se, postoje u medicini mnogo dramatičnije bolesti koje se na izgled ne vide. Razumete? Ovo deluje dramatično, ali ako oni kratko traju, a ti veliki napadi obično kratko traju, mislim, oni ne oštećuju mozak. Znate, i toga se strašno plaše
roditelji sad svaki taj napad oštećuje mozak i tako dalje. Pa ne, oni ako su kratki, napadi su uvek proizvod nečega što se inače dešavalo u mozgu, nego što će sada taj napad da ošteti mozak. Tako da hoću da kažem, to mnogo dramatičnije izgleda nego što je u suštini, znači što se tiče samog nekakvog oštećenja, što se tiče samog nekog sad, kad pričamo, uopšte sad ću pokušati da približim definiciju epilepsije vašim gledalcima. Smatra se da mi svi imamo pravo da jedanput u životu imamo napad i da to nije epilepsija. Zašto? Zato što je šansa da nam se to ponovi u životu recimo negde 30 do 40%. I onda se smatra da to nije epilepsija. Kod osoba kod koji se već 2 puta desi napad, šansa da se ponovi je negde 70%. I onda kažemo da takve osobe bi trebalo da uzimaju lekove, da se to ne bi ponavljalo, jer vidimo da je veća šansa da se to desi. Inače, ovo apropo toga da niste ni vi imali do sada emisiju o epilepsiji i da je nekako slabo zastupljena ta tema, je potpuno nekako u kontrastu u odnosu na to da epilepsija uopšte nije retka. Znate, smatra se 0,5%, što znači da 1 u 200, jel tako, da ne pričamo, recimo, febrilne konvulzije ili onaj fras u narodu, kako se zove. Naprimjer, to je 3 do 5% dece, znači to je jako veliki broj dece. Da. To je jako veliki broj dece, a i ti napadi to su napadi, da objasnim samo, to su napadi koji se dešavaju, koji su provocirani povišenom temperaturom. I nekada u narodu se to i smatralo da je neka, da kažem, pojava koja nije tako strašna, znate, i ne vezuje se ni za kakvu bolest, tako da nisu ranije u davno vremena nisu ni vodili lekaru. Da. Ali i ona bude stresna za roditelje. A ona je jako stresna. Ona je jako stresna zato što taj napad potpuno isto izgleda kao kod dece koji imaju epilepsiju. To je zapravo jeste epileptički napad, ali on je provociran povišenom temperaturom, ili postoje napadi koji su provocirani recimo gastrointestinalnom infekcijom, znači prolivom, povraćajem, znači nekim virusom kao što je rotavirus i tako dalje. I tu baš napadi mogu da budu jako učestali po 3-4 dnevno, znate, da baš to dramatično izgleda, a u stvari mi znamo da su ti napadi, neću da upotrebim baš reč benigni, odnosno dobroćudni, jer to toliko strašno izgleda da može bude dobroćudno. Mi znamo da su ta deca zdrava pre toga, zdrava posle toga, da to ne ostavlja nikakve posljedice, da se to dešava samo u određenom periodu u detinjstvu, da se posle toga ta deca imaju minimalan rizik da kasnije u životu imaju epilepsiju. Znači, potpuno jedna situacija koja je tako, da kažem, prolaznog tipa. A vidite, to je jako veliki procenat dece koji ima, a čini mi se da roditelji nekako nisu upoznati sa tim. Nisu upoznati da postoji taj rizik, da se to dešava, a to zapravo uopšte nije retko. Znate, i nekako bih volela da prenesem i to, da u takvim situacijama bi trebalo da budu pribrani, da dete postave na bok, da nema nikakvog, kako oni kažu, čupanja jezika, veštačkog disanja i tako dalje, da jednostavno taj će napad najčešće spontano prolazi, napadi najčešće do 5 minuta spontano i prođu. Naravno, kad se prvi put desi da oni nisu pripremljeni šta bi trebalo da daju od lekova, međutim mi danas imamo odlične lekove za zaustavljanje napada. Imamo odlične lekove za zaustavljanje i vrlo lako i brzo obučimo roditelje i oni već, ako se drugi put desi, već znaju kako i što treba da postupe. Mislim, ako budete želeli ili ne znam u nastavku da vam ispričam šta sad sve to može. Naravno i Sonju da čujem iz tog ugla. Ali bih voljela da evo malo sada upravo ovo kad smo pričali o tom strahu i tako dalje, kako to doživljavaju roditelji, voljela bih da to od Sonje čujemo, pošto ona zna sve ovo što sam pričala,
odustala i od ovih kratkih napada i od ovih velikih napada, nažalost da kažem kao lično iskustvo, mada zaista ovako kao što ste rekli, i ja kao ovako da kažem profesionalac, i sa ove druge strane sedeći stvarno imam jedno ogromno divljenje i prema Sonji i prema celoj njenoj porodici. Jeste. I prema njenom predivnom i preslatkom sinu, tako da bih voljela da evo malo da Sonja o tome kaže. Hvala profesorka, vi napraviste najavu za mene bolje nego Sara, ne znači mi se malo zaslužila. Vi znate zašto. Evo, slušajući što profesorka kaže, razmišljam da je ona prikazala cijelu prezentaciju bolesti našeg deteta. Mi imamo inače 3 dece, naš najmlađi sin boluje od epilepsije i sve ovo što je profesorka rekla smo mi prošli smo, ja sam prvo primetila male apsanse, kratkotrajne napade, pošto sam po obrazovanju medicinski biohemičar, polagala nekada farmakologiju, učila antiepileptike, odmah sam prepoznala o čemu se radi, ali sam reagovala roditeljski i sećam se da sam rekla mom mužu, ovo će biti epilepsija. Na što je on rekao, jao ti sad odmah misliš najgore. Međutim, ja sam se nekako nadala da sam pogrešila. I onda smo ga jedan dan zatekli u sobi njegovoj kako spava na podu, potpuno obučen u jakni, ne znajući naravno da je pre toga on imao veliki napad, koji je verovatno trajao kratko. On ima svoju sobu, bio je zatvoren u sobi, mi to nismo čuli. I videvši kako je on omamljen, jer oni posle napada svi budu iscrpljeni, napad ipak iscrpljuje, ja sam pozvala našeg pedijatra i on mi je rekao, on je uvijek za mene imao reči, utehe, kakve god situacije da su bile kroz odgoj naše dece. On je rekao, Sonja, znaš i sama, on mora da ide na pregled. To je bio kraj radne nedelje, ja sam planirala to zakažem za sledeću nedelju i onda se u nedelju pre podne, neposredno pre nego što ćemo da krenemo na porodični ručak, samo smo čuli najstarijeg sina kako ga doziva, kako viče, mi smo dotrčali i videli ovo o čemu profesorka priča. Koliko god ste vi nekada čuli sve ovo što profesorka kaže, stavi na bok, ne guraj, ne vadi jezik. Ja i dan danas, evo prošlo je više od 2 godine, imam bolnu osetljivost na noktu srednjeg prsta, zato što sam gurala ruku u usta, on je naravno imao spazam, on je stisao zubiće. Naravno da smo mi odmah znali o čemu se radi i taj osjećaj, ne da gubite dete, ali taj jedan osjećaj nemoći, jer vi uopšte ne znate šta će biti u sledećoj sekundi, jeste stvarno strašan. Mi smo sada prekaljeni borci, mi smo se navikli, naučili smo i da prekidamo napad i pričat ćemo o tome detaljnije. Međutim, kada vam se to desi, pred ostalom decom, znači cela porodica svedoči, to ostaje kao jedna vrsta, da kažem, traume i na nivou cele zajednice i na nivou svakoga od nas. Ja nekad umem kada pričam sa svojim prijateljicama da kažem, znate da šta, kod te epilepsije, pa najlakše je bolesniku, on i ne zna šta mu se desilo. A mi svi koji tome svedočimo i dalje imamo te neke slike. Međutim, sad sa ovim iskustvom naše dete imalo veliki broj velikih napada, pored ovih malih koje je imao redovno. Nekako to više ne bude vam strašno, to vam nekako postane, ne mogu da kažem normalno, ali shvatite da to nije najstrašnija stvar koja može da se desi detetu. A doktorka, ovo što priča sada Sonja, da je negde primećivala, koji si izraz upotrebila? Absensi. Absensi. Koji su to ti neki prvi, možda čak da kažem i možda suptilni znaci koji mogu da prosto da nas zbune, da možda pomislimo da je to neki deo dečijeg ponašanja ili da je možda neka faza u razvoju, a da ipak nije to. Da ipak možda nas ponuka da odvedemo dete kod pedijatra.
Pa apsansi su posebna vrsta napada, znači oni su zapravo izgledaju kao odsutnost i ta odsutnost iznenada nastaje i obično nekako uz samo to zagledanje postoji još neke recimo promjene tipa treptanja, možda bude mljackanje, mogu da budu mi to zovemo automatizmi, znači neki kao pokreti koji su udruženi, međutim mogu da budu ponekada i kad su kratkotrajni, znači samo da to bude zagledanje. Ne bi bilo prvi put da roditelji, zato što im se dete zagleda dok radi domaći i tako dalje, dovedu, a to da se radi o adolescentu, to nekom ko je u pubertetu, kome malo lete misli i tako dalje. Međutim, opet se vraćam na to, ovo nekako iznenada nastane. I nekako, koliko god je suptilno, to nekako se primeti. Međutim, htjela bih da kažem da epilepsija nema baš takav, u većini slučajeva nema tu evoluciju da to prvo krene malo, pa se onda to preraste. Jel razumete? Da. Tako da, mislim, recimo, neko ima isključivo napade ko velike napade, nisu nikada imali nikakve te neke male predznake koji mogu da uključuju. Međutim, postoje i ove druge vrste, ima jedno od najčešćih epilepsija koje se javlja u adolescenciji. Tu recimo kada razgovarate vi sa tim mladim ljudima ili sa njihovim roditeljima i sad kad pitate, recimo oni dođu zbog toga što je recimo taj adolescent te noći slabo spavao ili možda uzeo malo alkohol i tako dalje, ili naročito kad je sezona ekskurzija, onda mi vrlo često imamo prijeme u bolnicu zato što da. I sad zapravo oni tad dožive prvi napad. I to bude veliki napad i tako dalje i pred svim tamo u razredu i sve to, i to baš bude traumatično. A onda vi kad pričate sa njima, onda shvatite da možda to dete čak i godinu dana pre toga imalo upravo ove apsanse. Ako je niko nije roditelj, mislim, znate, još dece dobiju grdnju zbog toga, eto, neće me sluša, eto, ja mu kažem 100 puta once i tako dalje. Onda, recimo, vi kad pričate sa njima, recimo, da li im ispadaju predmeti iz ruku i tako dalje, ali ja sad pričam samo o jednoj vrsti epilepsije koja je takva, ne bih hvala da slušalci misle da je to neki prototip za... Tako da hoću kažem, nekada budu ti zaista sitni napadi koji prethode tom velikom, ali vi u brojnim situacijama imate da se dešavaju da neko ima samo velike napade ili da oni krenu sa, ne znam, trzivima jedne polovine tela pa se posle generalizuju, kako mi kažemo to kada se desi veliki napad. Međutim, znate što, ovdje bih htjela da kažem da sreće u svemu kada su u pitanju deca, to je da najveći broj napada koji se dešava kod dece, znači mogu da ne budu uopšte epilepsija, kao što sam rekla, fras nije epilepsija, onda napadi tokom nekih infekcija nije epilepsija, to su provocirani, znači za epilepsiju je potrebno da budu neprovocirani napadi, znači nisu provocirani infekcijom i tako dalje. Najveći broj tih napada u dečijem uzrastu su, da kažem, sa dobrom prognozom. Znači, na primjer, u tom nekom predškolskom uzrastu i u prvim razredima, kažem, osnovne škole, postoje nekoliko tih nekih epilepsija za koje se kaže da su to benigne epilepsije. I vi recimo imate tu situaciju, baš ovo što je lepo Sonja rekla, na primjer, imate situaciju da dete doživi napad koji ima tipično neko prezentaciju, kad uradite EEG vi vidite tipično neka pražnjenja i ja moram ovako da priznam u sebi i kažem, pa dobro, to je rolandiška epilepsija, znači kao dobre. Vi odete sad da kažete roditeljima, oni kažu, njima je sve to bilo strašno dramatično i tako dalje i oni insistiraju, problem je što recimo takva vrsta epilepsije uopšte ne zahteva da deca dobijaju antiepileptičku terapiju. Jer se zna da se ti napadi recimo jako retko dešavaju i da nema potrebe, znači možda će imati za 10 dana, pa posle neće imati 2 godine, razumete? Jasno. Tako da uopšte nije neophodno da dajete antiepileptičku terapiju ili čak da pomislite, eto kad ste dali antiepileptičku terapiju da zbog toga dete nema 2 godine napada, on možda ne bi ni ovako imao. Tako da je jedan opšti zaključak da takve vrste epilepsije
ne morate uopšte da lečite, znate. I srećom je da su takve vrste, da kažem, kod dece u tom uzrastu najčešće. A sad ste pomenuli ti uzrast, izvinite, što sam prekinula, koliko je sin imao godina? On je imao 9 godina, ali ono što smo možda, što je, mislim da je korisno da slušalci znaju, je da naš dečak ima baš komplikovanu formu epilepsije. Znači da se roditelji ne uplaše ako dete dobije dijagnozu epilepsije, da će baš da bude, mi možemo da malo i razradimo specifičnost njegove bolesti. Ja moram da budem poštena i da kažem da kada smo mi prvi put bili primljeni u bolnicu, meni je bilo jasno odmah o čemu se radi i ja nisam imala problem sa time što moje dete je dobilo dijagnozu epilepsije, jer sam mislila, ok, uključit ćemo onu prvu liniju antiepileptika, on će biti pokriven time, pratimo, ne znam, na mesec dana nivo leka u krvi i to će da bude kako treba. Onda smo shvatili da u stvari uopšte to nije tako, da ne pomaže jedan, pa ni drugi, pa ni kombinacija 2, pa ni 3, pa smo onda došli do toga da Vojin, osim antiepileptičke terapije koju prima, sprovodimo jednu drugu vrstu terapije, vi me profesorka ispravite ako grešim kad kažem da je to terapija, to je ketogena dijetoterapija, Vojin je na ketogenoj ishrani, to nije ona fitness keto ishrana, hoću da smršam, pa mi je trener to tako preporučio, ta dijeta se sprovodi pod nadzorom pedijatra, specijaliste, subspecijaliste dijetologije i vrlo je striktna, međutim Vojinu pomaže. Tako da ne završe se sve epilepsije, da kažem, tolikim naporom od strane pacijenta i porodice i lekara. Verujem da je najveći broj njih nekomplikovan i lagan za lečenje. Ali eto, čisto da kažemo da prosto taj izazov kroz koji mi kao porodica i on kao pacijent prolazi je malo, da kažem, složeniji nego kod većine pacijenata. A htjela sam samo da dodam ovo što ste vi rekli, vezano za te male kratkotrajne napade. Ja imam prijatelja koji mi se prošle godine požalio da se njegovo dete, da ima epizode zagledavanja i oni su isto bili zbunjeni. Međutim, kada je starije dete u kući reklo evo ga ponovo, ja kažem, ovo je trenutak da se uradi EEG, dete je odvedeno, pregledano, dobilo terapiju, sve je sada ok, tako da možda i nije loše da sve ono što vam je neuobičajeno, što vidite, vi poznajete svoje dete. Ja mislim da se to obično zagledavanje i ovo, ono kada dete samo prosto popusti sa pažnjom i ovo, da kažem, zagledavanje koje potiče od pražnjenja, mislim da svaki roditelj koji je prisutan u svoje dete vrlo lako to može da proceni da nije tek tako neko obično zagledavanje. A vola bi, doktorka, da nam kažete koji su to neki najčešći uzroci za epilepsiju? Pa ovako, što se tiče uzroka, i to dosta zavisi u kom periodu su se javili. Htjela bih da kažem da što se tiče epileptičkih napada, oni mogu da krenu jako rano i ono što će vas verovatno iznenaditi da postoje čak i neki, doduše jako retki oblici epilepsije koji kreću još in utero, znači još dok je beba u stomaku majke, je li tako? Tako da postoji čak i taj, recimo, takav oblik epilepsije, tako da može jako rano da krene. Kada su u pitanju novorođenčad, znači prvi dani života, tu vrlo često može da bude vezano za traumu na porođaju. Međutim, i vrlo rano mogu da krenu neke od epilepsije koje su vezane za neki genetski poremećaj. Okay. I tu su znate kako, nije nekad problem samo epilepsija, odnosno epileptički napad. I to je jako važno i za nas koji se bavimo time. To nekada bude udruženo i sa drugim problemima, sa problemima u smislu razvoja i tako dalje. I onda nije to sad samo epilepsija kriva za to, nego kad su u pitanju epilepsije u tom ranom uzrastu, vrlo često postoji jedan zajednički razlog i za kašnjenje u razvoju i za epilepsiju.
I u velikom procentu su to upravo različiti genetski poremećaji koji mogu da dovedu i do kašnjenja u razvoju i do pojave epilepsije i tako dalje. Mi smo sada zaista, mogu da kažem, bombardovani tim novim informacijama. Imam utisak da se na dnevnom nivou otkrivaju novi i novi geni. To prosto ne možete više ni da pratite koliko ima svih sada tih nekih novih dokazanih gena koji su povezani sa epilepsijom i kažem, to je nama donalo potpunu revoluciju poslednjih 10-15 godina. Sa druge strane, recimo, neka deca imaju strukturne promene, znači oni se rode sa nekim problemom u samom razvoju kore mozga ili neki drugi problem u razvoju samog mozga, to isto može da bude razlog. Međutim, veliki deo je takozvani, ranije smo to zvali idiopatske, znači da mi jednostavno nemamo jasan razlog zašto se nešto dešava. Vi imate čak i situaciju da u jednoj porodici imate više obolelih. Eto, recimo, ja tako imam neke porodice gde su dve sestre imaju epilepsiju. Kad vi uradite genetiku, vi tu ništa ne pokažete. Različitog uzrasta, nisu bliznakinje ili nešto? Ne, nisu bliznakinje. Zato vi imate majku i ćerku. Ako uradite isto, mislim, mi smo radili ta ispitivanja, pa nismo pokazali. I onda nekako za te neke se epilepsiji zna da nije baš direktno, jel tako, nasilje, nego treba postoji neki drugi faktori da bi se to ispoljilo. Htela sam samo da kažem, zaista ovo što Sonja kaže, nisu sve epilepsije teške i čak i kad se odlučimo za davanje lekova, a nisam dovršila onu prethodnu priču o roditeljima koji kažu pa kako da ne dajemo lekove kad dete ima epilepsiju i mi sad objasnimo, jel tako, da kakvi su principi lečenja za taj određeni oblik. I oni kažu, ali mi ne bismo mogli da preživimo da još jedan put dete naše dobije ovo. Znate? Da. I mi se ipak nekako dogovorimo da ne uključimo terapiju i sledeći put kada dođu i mi pričamo o tome da i dalje bi bili bez terapije, a oni se potpuno slože. Pa ne, kaže, sada nam je nekako, znamo o čemu se radi, znamo šta treba da se primeni. Nekako čini mi se kada saznaju malo više o tome da se tu taj neki strah možda manje osjeća, ali evo Sonja bi nešto da... Ja moram da kažem da mi od prvog dana živimo strah od napada. I bez obzira što smo sada već iskusni, bez obzira što sad nekada i kada se desi prijavimo, ali ne prijavimo baš odmah kada se desi i tako. Taj strah od napada je, opet kažem, kod mog deteta su ti napadi bili česti, bili su intenzivni. On je opet u nekom uzrastu kada nije ni mali, a nije ni dovoljno veliki. Imamo još 2 dece u kući. Uvek je to nekako, ajde da kažem, traumatično. Mislim da smo mi tek sada posle 2 godine došli do faze da počinjemo da prihvatamo pa šta i ako se desi, šta i ako ne budemo bili tu. I taj aspekt, da kažem, roditeljske brige je, ja mislim da ima vrlo veliku ulogu u tome kako porodica, ajde da ne kažem kakav je menadžment, kako se vodi tom situacijom. Naš sin ide redovno u školu, izlazi napolje sa drugarima da se igra. Naš sin skija. Skija sa svojom braćom, jer mama nije skijašica pa ne može to da nadgleda, ne znam ni kako bi ih stigla. I to jeste neko testiranje, možda čak i nas svih kao članova porodice, koliki je zapravo naš kapacitet da to prihvatimo,
a sve u svrhu da se njemu omogući jedno detinjstvo koje neće biti opterećeno njegovom bolešću. Mislim, mi ne možemo da svaki dan ne razmišljamo o epilepsiji, jer on ima terapiju koju uzima 3 puta dnevno. On ima obroke koji su strogo definisani. On mimo tih obroka ne može da pojede ništa drugo. On ne može ni da ima užinu, a kamoli da je podeli sa svojim drugarima. Tako da nama se nužno svaki dan vrti oko epilepsije. Ali taj iskorak u nešto što možda nije tipično ponašanje za pacijenta koji je oboleo od epilepsije, naravno mi se oko svega konsultujemo sa doktorkom, ja nikad neću zaboraviti kada on meni na moru kaže, mama, ja mogu da skačem u vodu. Ja kažem, ja ću biti u vodi i čekat ću te. Moje je da ne dišem, a njegovo je da živi. I da živi što bezbrižnije, ne razmišljajući o tome da on ima epilepsiju. Tako da, naš strah je prisutan i dan danas, ali mi učimo da živimo sa njim. I to je naša neka unutrašnja borba. Ja bi sad mogla da pričam kao majka kad sam poslednji put spavala mirno, on vrlo često ima te velike napade noću, na koje zvukove se ja trzam. Evo jedna, da kažem, možda anegdota koja može da dočara to. Naš najstariji sin je adolescent, on je sad od ovih što ide po ekskurzijama, proslavama, punoletstava i tako dalje. Ja njega ne čujem kad on uđe u kuću. Ali svaki Vojinov pokret čujem. Tako da nekako vama se mozak namesti da ne kažem da u početku bolesti, kada ona još nije bila potpunosti regulisana, sad smo to regulisali i profesorka sad to baš lepo vodi njegov ceo terapijski, da kažem, proces. On je prvih par meseci, kad god bi išao u toalet, jer je već bio veliki da ne ide u toalet sa nama, nego da ide sam, mi smo njega molili da on peva. Da bismo znali da se njemu u toaletu ništa nije desilo. To je veliki teret za jedno tako malo biće. Sad, nekako se iz tog njegovog pevanja i pevušenja izrodio neki odnos prema i toj bolesti i prema životu. Tako da mi sad cijel dan slušamo njegovo pevušenje i on je inače jedan veseo momak. Tako da hoću da kažem, mislim da taj strah roditelja nikada ne napusti i iz mojih razgovora sa ljudima čiji su članovi porodice kao deca imali epilepsiju, znam da je to, da to ipak ostavi jednu traumu do kraja života. I zato mislim da je dobro da pričamo o ovom i ovo što je profesorka na početku rekla, to uopšte nije tako strašna stvar, ono samo strašno izgleda, ali to ima mnogo težih i mnogo ozbiljnijih bolesti. Da. Kažete vi pa ću ja da je pitam nešto. Mi smo baš u ovom nekom ćaskanju upravo ovo što o čemu pričamo, pa sam vam ispričala za jednu situaciju koja je to nedavno bila na odeljenju i vezano za jedno odojče malo koje tako ima prestanak disanja i koji ima čak usporenu srčanu radnju u nekim određenim trenucima i primljeno je kod nas i mi smo ispitivali da li je to srčanog porekla, da li je respiratornog porekla, radili smo dugotrajni... To je mama primetila, doktorka. Jeste, majka je primetila da dete iznenada samo poplavi, drži otvorene oči, poplavi, nije sad ona, mislim, bila toliko, da kažem, možda dovoljno ni prisebna, niti je vidjela sad još neke dodatne manifestacije koje sam ja posle vidjela, kad sam gledala video EG zapis, jer mi smo to snimali po ceo dan, celu noć i tako dalje. I zapravo, ja moram priznati da sam negde u odnosu na to šta sve može da bude razlog tog iznenadnog prestanka disanja kod tako malog deteta, se negde možda malo i onako, neću kažem obradovali, nekako pa dobro, ovo je ipak epilepsija, kad sam vidjela kako to izgleda na snimku. Znate, da, razumem. Ja naravno tu vidjela da to dete otvori oči, trepće, prestane da diše, poplavi, malo zgrči rukice i tako, znate, što majka nije objasnila, možda nije ni primetila u tom strahu i tako dalje. I onda sam pomislila, pa dobro, uključit ćemo terapiju i zaista smo uključili terapiju i posle uključenja terapije adekvatne
evo već nekoliko dana nema te krize, ali kad sam došla tako kod majke da joj saopštim, znate, vidjeli smo, desilo se imamo lepu vest. Mislim, malo je laknulo da tako kažem, ali majci nije. Naravno, sve su to ovi teške ovi razgovori i sve. Da. Majka se toliko rastužila, ona je cijelo prepodne plakala, ja sam dolazila nekoliko puta da je objasnim. Hoću da kažem samo koliko je taj stav da je od svega epilepsija najgora, a u stvari mnogo je strašnije da ima neki problem u sprovodnom sistemu srca ili da je nešto što... Ali ja mislim da to potiče i možda nije loše da mislim da ćemo verovatno dati i doprinos ovoj temi. Mislim da postoji jedna velika stigma u pogledu epilepsije. Sad kako ja otvoreno govorim o tome od čega moje dete boluje i mislim da je to dobro, iako vrlo često ljudi čak iz moje najbliže okoline smatraju da bi to trebalo da se krije. Da, ljudi ne pričaju stvarno. Da. Pa evo kad kažemo 0,5%, to je vrlo značajan podatak. Evo, kod mog deteta u školi postoji još jedno dete. I to se uklapa u tu statistiku. Znači 2 dece na 800 učenika, to je otprilike to. Da. Ja kažem, i sada kada razgovaram sa ljudima koji su moji vršnjaci ili stariji od mene, vrlo često mi se desilo, znači sigurno jedno 5-6 puta, da mi ti ljudi, zreli ljudi koji već imaju odraslu decu, koji već imaju unučiće, priđu i šapnu na uvo. Ja sam imao. Znači, možete da zamislite koliko je ta stigma velika, koliko je to obeleženo nekom sramotom. Pa nekad su se epileptičari zvali padavičari. Zamislite koliko je to pogrdan naziv. Ja smatram da bi moje dete prihvatilo svoje stanje, mora okolina da prihvati njegovo stanje. Jer on je u osetljivom periodu odrastanja, kada on formira sliku o sebi. Nemam ja neko znanje iz psihologije, ali dovoljno zdravog razuma, da ako ja njemu kažem ajde ovo da krijemo, on će to da nekako pretvori u neki unutrašnji osjećaj stida. A ako pričamo o tome kao jednoj normalnoj stvari, i on vrlo otvoreno o tome priča, on priča i konobarima u restoranu i kogod ga ponudi nekim slatkišom, on kaže ne hvala, imam epilepsiju, ja imam jedan specijalan režim ishrane, ja vidim da on sa time nema problema. I to oslobađanje od nečega čime bi ga društvo obeležilo, mislim da je vrlo korisno. Tako da, u međuvremenu sam ja, valjda zbog toga što ljudi znaju da ja o tome otvoreno pričam, mnogo me majki kontaktiralo nakon prvog napada deteta. Čak imate i, da kažem, neke nove pacijente koje sam poslala. I ja kažem, dobro, bit će to sve dobro. Evo, pogledajte, mi živimo. I sa time se živi. I može vrlo lepo da se živi. Čak i u ovoj komplikovanoj formi, a najveći broj epilepsije uopšte nije tako komplikovan kao što je u slučaju mog deteta. Koliko ti je bilo teško da sa njim baš razgovaraš o tome? Opet moramo da naglasimo, kao što je doktorka rekla, ja sam imala priliku da upoznam tvog sina o kom pričam. On je tada imao možda 3 ili 4 godine i nešto se kratko igrao sa mojim sinom, a to je onaj period kad je svojina u pitanju, ne dam ti ja ništa moje. Tvoj sin je sve od svojih igračaka dao mom sinu i sjećam ga se kao jedan vrlo veseo dečkić i pričao je tu sa nama. Evo, nisam ga videla nekoliko godina, ali vidim da je to dete i dalje tako i dalje tako priča. Koliko ti je, Sonče, bilo teško da sa njim razgovaraš o tome šta se menja u celoj porodici, šta se zapravo njemu događa, jer opet dete od 9 godina mora da shvati da se nešto njemu dešava. I kako sad, kako dalje? Pa prvo, epilepsija ima takvu manifestaciju da tu nema neke preterane dileme. U smislu, dobro, sad postoji sad ta neka diferencijalna dijagnostika i tako dalje, ali kad već ste u 3., 4. napadu, kad vam je već u veni neki antiepileptik koji ima i sedativno dejstvo, mislim, to je sve, da kažem, njemu je sve bilo manje više jasno, nije naravno znao kakva je to bolest, mi smo to sve lepo objasnili. Ali hvala na ovom pitanju, a sad ću da kažem zašto. Mislim da smo mi kao porodica na stranu ti prvi meseci, te naše traumatizacije, tog našeg emocionalnog
da kažem, prolaska kroz sve to koji je naravno bio težak. Mislim da smo mi jako dobro prihvatili ovo njegovo stanje upravo zato što je naša porodica iz osnova dobra. Znači prvo partnerski odnos, onda naš odnos sa decom, sa starijom braćom, i ne znam da li to, da kažem, izvučem kao neku poruku, ali čuvajte svoje partnerske odnose i svoje porodične odnose, ne znate kad će vam trebati. Kad će vam trebati ta snaga, jer vi prihvatanje dijagnoze ne vučete iz očaja, nego iz ljubavi. I ja mislim da nikad nisam bila bolja majka, nikad nežnija, nikad prisutnija, nikad strpljivija, nikad nisam toliko slušala svoju djecu nego kada smo prolazili te, da kažem, te početne faze prihvatanja dijagnoze, zato što onda shvatite u čemu je snaga porodice, naročito zdrave porodice. Mi smo kao roditelji imali zadatak s jedne strane da kažem, prvo nađemo adekvatnog lekara, da nađemo, nije to baš iz početka išlo, nismo mi odmah imali sreću da naiđemo na profesorku, pa to sticanje poverenja, pa znate, vrlo nezgodno kad vama ne radi jedna terapija, pa druga terapija. Prirodno je da se vi pitate da li ja nešto grešim, šta mu je sad isprovociralo, da li sam uradio ovo, pa da li su braća, da li su se posvađali oko igračke, pa je to njega uznemiralo, znate. Mnogo je tu izazova. Mnogo je tu izazova. Različitih. Jeste, da vi u stvari povežete i da razmišljate na nivou kako razmišlja jedan profesionalac koji kaže ne, to što je on dobio lošu ocenu u školi nema nikakve veze sa njegovim napadom, odnosno vrlo verovatno nema veze. Nego nama zadatak nije bio samo da on bude zbrinut, nego da bude cijela porodica zbrinuta. Da budemo zbrinuti u krajnjoj liniji i suprug i ja. Mi smo tu bili velika podrška jedno drugom. Evo, u poslednjoj hospitalizaciji tate ležao u bolnici. To je, možda nije tako, da kažem, česta situacija da tate leže, a da je mama funkcionalna i sposobna, jer ja sam bila funkcionalna i sposobna, ali mi smo nekako odlučili da tu brigu nekako podelimo. Malo sam u jednim bolnicama bila ja, malo sad on. Ja mislim da je Vojin dobro adaptiran na ovu činjenicu. On i dan danas ima pitanja u vezi sa bolešću. Međutim, ispričala bih jedan događaj koji se desio pre neki dan i mislim da je to značajno, baš u kontekstu ovoga što je profesorka pričala. Pita on mene, mama, koja je najteža i najgora bolest na svetu? Ja mu kažem, Vojine, mislim da ne postoji takva bolest koja može da se označi kao najteža i najgora bolest. Postoje bolesti koje su neizlečive. Postoje bolesti koje su izlečive, ali su toliko bolne za bolesnika ili toliko mu neke druge vrste patnje nanose da su samo teške same po sebi. Ali ono što ja želim da ti razumeš je da bolest i sreća, kao i zdravlje i sreća, nisu obavezno u vezi. Imaš ljude koji su zdravi, ali koji nisu srećni. A imaš ljude koji su, i krenem da izgovaram, a on meni kaže, mama, ja sam srećan. Ja sam mama srećan svaki dan. Nema veze što ja imam ovu bolest. Ja sam srećan. Nekad se malo naljutim na brata kad se svađamo o kolega, ali ja sam srećan. Da ne kažem šta smo mi radili, možda ne mogu da se setim svega, ali ovo smo hteli da postignemo. Uradili ste, da. Ovo smo uradili i mene je to toliko ispunilo. Profesorka zna, on kada dođe na institut, on se lepo obuče. On je uvek lepo obuče. Jeste, i onda on uđe tamo među osoblje, skine šešir i kaže, dobar dan, moje dame, ja sam stigao. Neverovatno dete. Neverovatno dete. Ti njegovi odlasci koji su relativno česti, uopšte tu nema nikakve traume, nije oko tih intervencija koje će da se dešavaju, on kao da ide u svoju kuću. Možda nije najsrećnija stvar za roditelja da Institut za majku i dete doživljava kao svoju kuću, ali je za dete korisno da on to prihvata kao jedno prirodno okruženje. Tako je. Tako da, još jednu stvar, apropo vaše pacijentkinje od koje ste vi danas nešto naučili, jednom prilikom sedimo mi tako u čekaonici i meni on kaže, znaš mama,
Svako mora neku bolest da dobije, svako mora nekada od nečeg da se razboli. A ja razmišljajući o tome što on kaže, kažem njemu, ako ima sreće, ako mu se život ne prekine prerano i nasilno, svi ćemo mi jednog dana se od nečega razboleti. Naravno, svima je ideja da to bude u dubokoj starosti od neke bolesti koja je, da kažemo, udružena sa tim godinama, ali to me je nateralo da pomislim da ako budemo imali sreće, svi ćemo se jednog dana razboleti, a nećemo nasilno završiti ovaj život. I evo sad ti je rekla što je doktorka počela razgovor kad smo razgovarale o njenom radu sa decom, da mi od te dece svakodnevno učimo. Evo ja sam upravo od Vojna naučila 2 stvari u poslednjih 5 minuta. I moram još znači da te pitam, kako si rekla, taj period je bio izazovan, bilo je tu raznih trenutaka, raznih noći i dana, evo i dalje. Što je tebi kao majci pomagalo u tom procesu, a šta ti je odmagalo? Mislim da mi je, ja sam prošla jednu fazu reaktivne depresije na svetu. I ona je bila vrlo manifestna, znaju ljudi koji me poznaju, znaju i doktorka koliko sam se fizički promenila sad u odnosu na to kakva sam došla. Ja sam svoje strahove kupirala tako što sam jela šećer i bukvalno sam povezivala to da kad osetim nemir, bukvalno tad uzmem neku čokoladu ili neki slatkiš i to me privremeno smiri. Mislim, mi sad naravno znamo te mehanizme kako to funkcioniše i tako je. Ništa drugačije nije bilo ni kod mene. Međutim, ja moram da priznam kako god da će se to sada tumačiti. Kada sam došla već do tog perioda da je to za mene već postalo neizdrživo, ja sam se trgnula zato što sam htela sebi da pomognem. Vojnu smo mi pomagali, svi, i muž, i ja, i braća. On je već bio zbrinut, već je bio stabilan, već je ketoza uradila svoje, lekovi uradili svoje, ali sam ja odlučila da ja hoću da živim. Naravno, nus pojava toga, nus efekat toga je bio da su i svi ostali oko mene živnuli i da svima naravno prija ovakva mama, ali ne možete majci reći isforsirano ti moraš da budeš dobro, meni je to smetalo, meni je to odmagalo, ti moraš zbog njega. Vi dođete u fazu da ne morate ništa. Kada vi gledate dete koje ne diše, koje je sivo u licu, kada brojite sekunde koliko traje ovaj napad, vi shvatite da vi, ne da ništa, vi mnogo toga ni ne možete, a kamoli da nešto morate. Tako da, ja razumem dobronamernost ljudi kada vas savetuju, ljudi to uglavnom rade paušalno, ali ko može da vas savetuje sa takvom pameću da to bude baš za vas korisno? Svi smo različiti. Tako da ja nemam zamerke na svoju okolinu, ali mislim da je to taj trenutak, da kažem onako narodski rečeno, kada prezupčite, kada shvatite da vi morate da prodišete. I tad sam možda u stvari i postala najkorisnija za Vojna. Kada sam počela da živim kad sam vratila sebi svoj život. Ja moram samo još nešto da dodam, pošto se meni često javljaju mame posle prvog ili drugog napada. Ja tu uvijek pričam sa njima o njima. Ne pričam o detetu. Dete će da zbrine profesionalac. Kako se ti osjećaš, kako je tebi, proći ćeš kroz ovakve faze, ja sam prolazila kroz to i to. I profesorka je svedočila našim fazama. Jeste tu uvijek vidljiva jedna borba, jedan visok nivo zainteresovanosti, jedan visok nivo da se održi jedan optimizam. Mi smo 2 meseca posle dobijanja dijagnoze išli na proputovanje po Evropi. Kako je nama bilo, suprugu i meni, to je drugi par rukava. Ali mi smo putovali, imamo neke uspomene, imamo neke fotografije, Vojni dan danas se seća gde smo bili, šta smo radili. Znači, on nema jedan prekid u detinjstvu, nema jedan diskontinuitet. Mi smo to nekako održali. I ako bih mogla da dam neki savet, trudite se makar i na silu da se hvatate za tu radost.
za te trenutke, da pokušavate da ih uhvatite ili da ih kreirate, pa će to u nekom trenutku možda postati praktikovanje, pa će u jednom trenutku postati rutina, onda ćete stvarno početi izistinski da uživate u tome. A gde je negde balans, sad kada te slušam, život se nastavlja i negde mora da se nastavi. Sada, da li, možda majke, sad vi znate doktorka iz iskustva, nekako preterano žele da se to odmah sve vrati na ono kako je bilo pre, da dete ne bi osetilo, nije meni ništa, mogu ja ovo. I onda druga krajnost, da se sve totalno menja, da se sve podređuje tom detetu i prosto cijela porodica onda živi onako kako nalaže njegovo stanje. Sad, koliko je tu negde teško dostići tu sredinu? Mene kad god pitaju za balans, meni je prva asocijacija za balans hod preko žice, gde vi morate da držite ravnotežu. Znači, to je nešto sad kad bismo mi stale na žicu, verovatno bismo pale. Znači, balans je nešto što se vežba i što dolazi vremenom. I treba vreme. I potrebno je vreme. I to je jako važno da ljudi razumeju. Ja sam htela nazad moje zdravo dete. Ja i dan danas, verujte, imam problem da gledam fotografije koje su napravljene iz perioda kad je on bio zdrav. I meni se vreme deli na pre i posle Vojinove bolesti. Jasno. Tu moram da budem potpuno iskrena. Ali to što se meni vreme deli na pre i posle Vojinove bolesti, to ne znači da moj život više nije lep. Da se vratimo na ono Vojinovo, ja sam srećna. Ja sam srećna. Ja sam stvarno jedna srećna žena. I naravno da bi bilo bolje da nismo imali ovo iskustvo, ali ja sam toliko toga naučila iz ovog iskustva o sebi, o gordosti, o tome kako vi mislite da vi držite život pod kontrolom, da sve što vi sad isplanirate, to će baš da bude kako Boljka ste vi mislili. Još umislite da ste sposobni, pa to je, da kažem, poseban vid zablude. Tako da, samo jedno vreme i nemojte roditelji da zaboravite na sebe. To je jako važno. A to da sam ja mislila da ćemo mi s jednim jeftilom to sve da rešimo, još malo moje škola ostalo meni u glavi, pa kao to se da, ta terapija, to će da prođe. Naravno, svako želi ono što mu je oduzeta, a oduzet vam je zapravo mir. Onda naučite da u novim okolnostima gradite sebi novi mir, novi format nekog spokoja. Da li, doktorka, primećujete da roditelji uglavnom odlaze u krajnosti ili vidite da ipak uspevaju ovako kao sonjenjena porodica, da negde nalaze neki balans posle nekog vremena? Pa, ja mislim da većina prije ili kasnije nađe neki, da kažem, neki dobar taj odnos. Sad, opet se vraćamo na to, ovdje je malo specifična situacija. Opet, da kažem, ako pričamo o najvećem broju, kažem da najveći broj je vrlo dobro se kontroliše lekovima i tako dalje, tako da kad dođemo do toga da treba da se isključi terapija, tu također imamo oni koji se stalno neko što žure i htjeli bi što pre da se isključi. S druge strane, neki kaže, pa mi smo sad taman postigli upravo ovaj mir o kome priča Sonja, pa kako sada da isključujemo? Pa kažem, pa dobro, već smo napunili toliko i toliko godina, već su se stvorili neki uslovi, eto, toliko dugo nema napade, dobar je snimak i tako dalje. Tako da eto, različito ljudi gledaju na to, roditelji, ali ono što je sasvim jasno, čak i kad su u pitanju ove po znacima navoda benigne epilepsije o kojima sam pričala i koji zapravo se nadam da nisu roditelji pogrešno shvatili, da ja mislim da se oni već posle drugog, trećeg naviknu. Ja moram da kažem, ja i posle 30 godina kada imamo dete na odeljenju koji je u epileptičkom napadu, naročito ako je u velikom napadu, znate, to su uvek traumatične situacije, znate, s tim što naravno gde je nama lakše, zato što mi znamo šta je, znamo šta treba da uradimo, znamo šta je, ako prvi lek ne deluje, šta ćemo drugo, znate, mislim i tu se mi značajno razlikujemo, ali kažem, evo i mi po znacima navoda kao profesionalci, to je uvek jedan neprijatan događaj. I recimo, prosto već znam kakav je model ponašanja, evo kod dece kod koji se noću javljaju napadi, znači retki su roditelji, mislim mi sad pričamo o roditeljima koji su posvećeni svoje deci, da ne budemo u zabludu da su si roditelji takvi. Znači, to je jedan potpuni model ponašanja gde prvi 6 meseci ti roditelji ne spavaju.
I vi vidite kako te jedne iste osobe, kako dolaze sa sve većim i većim podašnjacima, kako samo nespavanje po sebi, jel tako, vuče i loše raspoloženje i tako dalje. I sad ne vredi da ja se njima govorim da nije ništa strašno, čak i ako bi se desio taj napad, a onda oni nisu to prisustvovali tome, da ništa neće strašno se desi, osim toga ovo što je Sonja o čemu je pričala, mislim oni toliko izošte svoja čula da ne bi mogla se desiti nekako, recimo to krkljenje sa kojim može da počne napad ili nekako, jer tako, nekakvi izvuci, da oni to nisu čuli. Jasno. Ali to ne vredi da vi sad nekome pričate, znate. Dok ga ne doživi. I to mora, ja sam shvatila, znate, mislim, zato što meni je žao kada vidim, ja bih hvala da pomognem i tim roditeljima, jel da se razumemo, vi kao pedijatar, vi nemate samo jednog pacijenta, vi imate sa jednim, uglavnom 3 pacijenta, hoću reći i roditelje zajedno sa tim, da. I tako, znate, želite da pomognete, ali vi vidite da to kao ono što kažu dečje bolesti. Oni moraju to nekako sami da odboluju i da nekako naviknu da ipak možda i mogu na jedno oko na jedno oko da spavaju i da eto kažem nekako da to prihvate. Ali može to da vas pokrene i da neke stvari u svom životu počnete da radite na drugačiji način, čak i kod druge dece u porodici, ukoliko pacijent nije jedino dete. Recimo, moj najstariji sin je odmah posle toga upisao obuku spasilaštva na vodi. I kad sam ga pitala zašto, šta te motivisao, on kaže, pićemo na more, hoću da idem sa njim u vodu, da plivamo zajedno. I onda u stvari shvatite koliko, da ne kažem da smo sada svi postali kuvari, da sad svi znamo da pravimo ketogene obroke, da smo nekako... Ti si inače vrsna kuvarica. Da, jesam, ali... Tvoja pita od borovnica i dalje razmišljamo. Inače, postoji i keto mafini sa borovnicama, tako da... Tako da hoću da kažem, nekad vam to izvuče neku snagu koju niste ni znali da imate, a onda posle kad sve prođe, ako prođe, ostane vam ta neka... Naravno, naučite da razbistrite šta je suštinski bitno, šta nije, manje se sekirate oko nekih, da kažem, dnevnih stvari. Tako da... Uvek iz nečeg lošeg mora da se izrodi, ali ti si rekla nekoliko dobrih stvari koje su se izrodile iz jednog teškog perioda sa kojim ste nekako sada već ste donekle Sonče neki uigran tim, mislim, to će i trajati, ali mislim, da ne pričam sad, nisam u toj ulozi, ali nekako kada vas slušam, ja stvarno imam osjećaj ohrabrenja. Mi smo pričale pre ovoga da ovo nije laka tema, ne bih volila da uplašimo roditelje, nekako ne treba ni ulepšavati nešto što je realnost, ipak realnost, ali slušajući šta pričate, ovo što ne mora da bude ovako strašno. Uz veliki trud i uz veliki napor. I voljela bih, sada kako pomenule smo taj napad, malo samo da se vratimo. Evo i Sonja što je rekla, iako sam zdravstveni radnik i znam šta i ne treba možda da radim, ipak mahinalno majka kreće da tom detetu pomogne iz nekog instinkta, možda radeći nešto što u tom trenutku i ne treba. Pa sad iz tvog ugla, Sonče, posle tog iskustva i pre svega vi, doktorka, da kažete šta treba da uradimo u tom trenutku ako nam se to dogodi i šta ne treba da uradimo u tom trenutku. Da. Pa da vam kažem, ono što najčešće čujemo od pacijenata šta su radili u tom trenutku, prvo da kažem da najveći broj napada spontano prođe. To što neko ima utisak da zato što po znacima navoda čupao jezik, vadio jezik, davao disanje ili polivao vodom i onda je prestalo, da je to zabluda zato što je verovatno napad spontano prošao. Ono što vi jedino možete da uradite, znači kad je prvi napad u pitanju, znači kad niste obučeni, to je da to dete znači postavite na bok kako bi slučajno povraćalo, nekada se desi da povraćaju ili da imaju previše pljuvačke i tako dalje, da ne bi aspirirali, znači da ne bi otišlo u disajne puteve i da sklonite predmete okolo, znači da se dete ne bi povredilo. Ako je već imalo takvo iskustvo,
dete, onda je sigurno već bio kod pedijatra, znači već ste dobili neku preporuku i danas zaista ima nekoliko rešenja, pošto do pre jedno 10-15 godina smo imali samo taj diazepam, znači to je jedna, to je lek koji se nalazi u tubi i koji ima jedan nastavak za čmar. I koji se zapravo tako aplikuje, istisne se ceo taj sadržaj, znači dete se okrene na bok, skine se veš, jel tako, to se aplicira i drži se malo stisnuta ti gluteusi da ne bi to, jel tako, isurelo i to je, da kažem, nekako zgodno za kad su mala deca. Jel tako? Međutim, vi ako već imate malo neko dete koje ima i malo više kilograma i koje je već u nekakvom uzrastu gde nije beba, to ipak nije baš prikladno da se daje. I danas imamo nekoliko vrlo dobrih opcija. Recimo, postoji lek koji se daje, mi to kažemo bukalno, to znači da se daje u unutrašnju stranu obraza i to je zapravo jedan lek koji se nalazi u špricu i pritom te šprice nema iglu. Znači nema iglu i vrlo je zgodan zato što može da se daje, znači, u velikom rasponu što se tiče dece, znači od neke 3. 4. godine pa nadalje i to ima neka određena doza i u takvim situacijama, znači opet vi dete postavite na bok i istisnete taj sadržaj, znači sa unutrašnje strane obraza, jel tako? Bitno je da to dete ne proguta i tu se zapravo koristi ta suzokoža obraza koja je jako prokrvljena i gde će, zahvaljujući tome, lek brzo stići do jel tako, mozga i da tu dovodi do prestanka tih uzburkanih neurona, da tako kažem. Takođe postoji to se zove midazolam, se zove taj lek. Takođe postoji midazolam i za davanje kroz sprej, znači gde se koristi kao nazalni sprej. I to je isto jako dobra opcija i to su, kažem, ovako dosta dobri načini, praktični i kažem, evo, roditelji, mi već kad dožive deca prvi put napad, ono što je najvažnije to je da obučite roditelje kako da zaustave taj napad. Možda nije ni toliko važno i najbitnije da vi što pre napišete uput da on stigne do neuropedijatra, dečeg neurologa ili kako god, koliko je važno da vi kao pedijatar njima objasnite šta da urade ako se to ponovi. Tako da, eto, kažem, ovi su lekovi dostupni na našem tržištu, mi zaista se nekako trudimo da nam niko ne izađe iz bolnice, a da nismo ih obučili šta da rade, tako da mislim da to negde njih sigurno umiri da imaju neko rešenje, znate, da nećete da sedite tu da stojite. Kako da pristupe ako se ponovi. Jeste, potpuno bespomoćno, jel tako, da ne znate šta da uradite, nego da ipak ima neki način da se to zaustavi. I dobro je što postoje ti lekovi, mi smo i našim nastavnicima u školi objasnili kako se koristi, poslala sam jedan video materijal. Tako da i to umiruje ne samo roditelje, nego i, da kažem, okolinu detetovu. Ja moram samo da dam jednu digresiju, a samo sebi da kažem, da repliciram. Vojni ide na časove kod jednog starog nastavnika matematike koji je nekada radio u matematičkoj gimnaziji i u 5. Beogradskoj gimnaziji, koji je sad već u poznim godinama. I kada smo dobili dijagnozu i kada smo dobili taj midazolam u gelu, ja profesoru objašnjavam, a on uzme onaj lek i kaže, meni pričate, ajde mama, vidimo se za sat vremena. Taj osjećaj da neko ko preuzima vaše dete je toliko rasterećen od tog straha da će možda u njegovoj smeni da se to desi, mnogo znači roditeljima. Tako da mislim da nam taj midazolam u gelu baš je svima olakšao. A sad kad si rekla škola, kakva je situacija tu sa društvom, sa školom, sa aktivnostima na koje dete ide? Koliko su tu ljudi spremni da prihvate da je to tako? Da li išta o tome znaju? Da li su bili blagonakloni ili ne? O epilepsiji se malo zna, ali moj je utisak da nije to problem. Jer
mi smo svi nekad čuli za epilepsiju. Znači, mi nismo došli da pričamo o nekoj retkoj bolesti čime ne možemo da izgovorimo jer se sastoji iz nekih složenih. Znači, svi smo čuli za epilepsiju. I svi sigurno znamo nekoga ko zna nekoga ko ima epilepsiju. Sigurno. Da. U komšiluku, neposrednom okruženju svi znamo za nekoga ko zna nekoga ko ima epilepsiju. Meni se čini da je problem današnjice, a to mogu da izvučem iz ove prethodne priče o ovom starom profesoru, da mi živimo u jedno doba izbjegavanja neprijatnosti, bilo koje vrste. Da. Znači, samo da nam ne bude neprijatno, samo da nam ne bude nelagodno, samo da mi to ne vidimo. I iz tog samo da mi to ne vidimo, mi smo imali stvarno brojne izazove u vojnovom okruženju. I ja sad moram da pričam otvoreno na bazi činjenica, ne na osnovu nekog samo mog ličnog utiska. Nastavno osoblje je prilično nepripremljeno. Ja sam dugo razmišljala kako da to rešimo, odlazila u školu, demonstrirala, pokazivala kakvi su lekovi, koje su nuspojave lekova. Jer znate, epilepsija nije samo da li su napadi stavljeni pod kontrolu, da li ima ili nema napada. To je i ta antiepileptična terapija koja ima svoje brojne nuspojave, koje detetu otežavaju i učenje i savladavanje dnevnih obaveza, savladavanje čak obične rutine. Vi nekada gledate svoje dete kome je izazov da ne prospe punu čašu vode. Zato što prosto je blago uspavan, on jeste blago sediran od svih tih lekova i od napada koji se dešavaju. Tako da dosta je nastavno osoblje nepripremljeno i mene to čudi jer šta ja tu vidim? Ja tu vidim jedan izostanak saradnje između školskih dispanzera i škole. Kada su mene iz jednog udruženja zvali na jednu diskusiju i kada su me pitali, ili možeš ti, Sonja, sada da zamisliš idealni scenarij kako izgleda pripremljena škola za, da kažem, stečenu bolest koja se javila u toku školovanja, znači ne sa kojim je dete došlo. Ja kažem, ja to zamišljam tako da sam ja majka koja ne zna ništa o oboljenju, da nemam nikakva znanja iz psihologije, znači da nemam čak ni neke, da kažem, roditeljske veštine koje ima, da kažem, prosječan roditelj i da meni škola u tome pomaže. A to znači da škola kontaktira školski dispanzer, vojnov lekar, ima kompletan uvid u dokumentaciju i može da kaže na osnovu te dokumentacije šta je ono što može nastavno osoblje da očekuje, koje su osnovne karakteristike te bolesti i šta je ono što prati uzimanje terapije vezano za tu bolest. Dakle, bez da ulazi u detalje vezane za konkretno zdravstveno stanje, ili da da neke osnovne smjernice. Nema potrebe da to rade lekari, specijalisti, subspecijalisti koji rade na, da kažem, sekundarnom, tercijalnom nivou zdravstvene zaštite. Znači, postoji školski dispanzer. Dalje treba bi da postoji jedan elementarni nivo zainteresovanosti. Došlo mi je dete u odeljenje sa novom dijagnozom. Šta bi ja trebalo o tome da znam? Tako je. I mi smo svi odrasli u periodu kada smo saznavali iz nekih udžbenika, enciklopedija. Vi to čak ne morate ni sada. Ako ste profesor, recimo, iz društvenih nauka, ako ne predajete biologiju, pa ne znate ništa o tome. Vi možete da se informišete na internetu. Ja sam pre neki dan zadala prompt chat GPT-u. I dala opis. Ja sam nastavnik u osnovnoj školi, predajem taj i taj predmet. Došlo mi je dete sa dijagnozom epilepsije. Uzima 3 antiepileptika. Znači, raspolažem samo informacijama koje meni roditelj dao. Da li treba da primenim drugačiji nastavni ili pedagoški pristup tom detetu? U 10 sekundi vi dobijete toliko jasan i precizan opis koji, eto, sticam okolnosti je potpuno odgovarao celom tom fenomenu koji prati, da kažem, epilepsiju i njegovu simptomatologiju. Znači, ne treba vam više ne znam kakav izvanredan trud, samo elementarno interesovanje. Govorim za nastavno osoblje. Zatim, psihološko-pedagoška služba. U trenutku kada se Vojin razboleo, mi smo imali još jednog osnovca u toj školi.
Ja sam informisala, naravno, nastavnike da se i Stojanov brat razbole. Znači da nije samo Vojin bolestan, nego Tako da je. je da imamo tu i brata u školi. Ono što bih ja u tom idealnom scenariju očekivala je da psiholog pozove tog dete i da kaže dobili smo informaciju da ti je brat u bolnici, da se suočavate sa jednom dijagnozom, da li možemo nešto da ti pomognemo, kako se ti osjećaš tim povodom. Jer ja možda kao majka nemam ni dovoljno svesti, možda sam sluđena, paralisana od straha, ni ne razmišljam kako su mi deca. Ja nisam bila takva, ja sam sa svojom decom mnogo vremena provodila pričajući o emocijama, o njihovom doživljaju i o tome šta možemo da očekujemo i kakva je perspektiva i tako dalje. Ali hoću da kažem, ne snađemo se svi u toj situaciji. Tako je. I onda konačno dolazimo do onoga što je detetu možda i najvažnije, a to su drugari. Tako je. I tu vidimo jednu potpuno, sad to se zove odsustvo empatije, ali ja bih rekla da je to jedno odsustvo neke vaspitne intervencije od strane roditelja. U smislu, čuli smo da ti je drug bolestan, ne znam možda mnogo da ti kažem o njegovoj bolesti, ali za sad budi prema njemu malo pažljiviji, možda mu nekad nešto i oprosti, možda mu nekad nemoj nešto zameriti, jer njemu je sada teško. Znači možda mi ne znamo kakva je to bolest, ali znamo da je teško. Pogotovo što je mama već govorila na roditeljskom, pa na tim čuvenim Viber grupama i tako dalje. Jer i to, kako da kažem, nije samo bitno da se detetu koje je bolesno pomogne, bitno je da se pomogne i drugarima. Ja stalno govorim, nije se razbolelo jedno dete, razboleo se nečiji učenik, nečiji drug, nečije dete sa treninga, nečiji učenik iz škole matematike ili škole stranog jezika, nečiji komšija, onaj mali koji je dolazio po sladoled. Dakle, mi kao društvo, kao jedna zajednica moramo da se adaptiramo na novonastalu situaciju. A ta adaptacija ne sme da podrazumeva samo poziciju mog ličnog. Još šta ću ako moje dete vidi napad? Pa nije lepo videti napad. Ali on može da se desi i prvi put, bez da mi znamo da je dete bolesno. Tako da, ono što je, sad dalje da kažem, možda i kuriozitet, nama su kroz kuću, pošto smo velika porodica, prolazila deca sa raznom dijagnozom. Nama su u kući spavala deca sa dijabetesom koja sebi daju terapiju, dolazila su nam deca sa glutenskom enteropatijom, pa smo to čistili kuhinju, posebno spremali. Tako da, hoću da kažem, mi smo generalno vrlo lako prihvatamo da neko ima neko oboljenje ili neko specifično stanje. Ali mislim da bi svi morali da poradimo na tome. U krajnjoj liniji, kada dajete detetu tako neku lekciju, vi mu ništa ne oduzimate. Vi mu dajete jednu lekciju iz čovečnosti koja će mu sigurno koristiti u životu. I konačno, da se razumemo, Vojin je do tog dana kada sam ja videla apsans, skijao na kapijama, spremao se za trku, imao jedan savršen dan, bio jedno savršeno sposobno dete. I možda ne u jednom danu, kako profesorka kaže, verovatno su bili ti apsansi diskretni i ranije koje možda nismo primetili, ali u jednom danu, u tih 70 sekundi tog prvog napada, njemu se život promenio, nama se život promenio. Bez ideje da bilo koga zastrašujem, ali svakome može da se desi da mu ta bezbrižnost kojom donosi zdravlje, odnosno odsustvo bolesti, u jednom trenutku iz bilo kojih razloga bude oduzeta. I time što vi svoje dete pripremate da prihvati bolest svoga druga, komšije i tako dalje, vi zapravo dajete i sebi i njemu jednu svest. Bolest se ne zaslužuje. To je jako važno da razumemo. Bolest se dešava. Tako da vi time u stvari pripremate i sebe za, ne daj Bože, a nadamo se da se to nikome neće desiti, neku mogućnost da to može i vama, da bude i vaša sudbina. Ne, rekla si mnogo važnih stvari. Ja bih voljela kad bismo mogli nekako da krenemo početak tvog odgovora, kraj, pa da ga stavimo na billboarde, pa da ima veliko ozvučenje, pa da svi po cijeloj ovoj zemlji i svim drugim zemljama slušamo ovaj tvoj odgovor. Meni je žao što ja tome svedočim i moje dete ide u školu i mi nemamo, nekako pokrivamo samo to dete
mislim da ljudi ne rade iz loše namere, ali smo definitivno izgubili empatiju, ne negujemo zajednicu u kojoj živimo, ne razgovaramo sa našoj deci o drugoj deci, jer kao samo da nije moje dete, samo da nije nama. I to stalno primećujem, Sonči, to mi se uopšte ne sviđa, ali ja stvarno verujem ja znam da ovde nas gledaju i ljudi koji rade sa decom, da ćemo nešto pokrenuti. Jedna majka koja ovo sluša reći će drugoj majci ili posle ovog našeg razgovora reći će, ja čekaj, pa bila ona devojčica u našem odeljenju, čekaj malo da vidim šta je to, da ćemo nešto s ovim tvojim odgovorom 3, 4, 5 ljudi, pa će onda ti ljudi nekim drugim ljudima i da ćemo nešto promeniti. Meni je žao što treba jedna majka da dođe da o ovome priča. Ovo nije tvoj posao, ovo je posao nekih drugih institucija, ali evo, nadam se da će se to i u institucijama promeniti. A da li, Sonče, postoje neka udruženja, da sad idemo malo suprotnu stranu, gde postoji neka podrška, doktorka, verovatno i vi znate, možda susrećete sa tim pričama, udruženja roditelja dece s epilepsijom, možda sam ja sad dobro rekla da tako ne zvuči, ali da prosto neko može da podeli neko svoje iskustvo, da zna da nije sam, da možete o tome da porazgovarate. Jel to postoji? Evo, Sara kao da zna da smo mi pričale o vašem predlogu. Ono što ja znam da postoji udruženje obolelih od epilepsije, ali ne i roditelje dece obolelih od epilepsije. Ako vi, profesorki, imate neko drugo iskustvo ili saznanja, ispravite me. Međutim, samo još jedna stvar da dodam. Postoji taj 26. mart koji je svetski dan podizanja svesti o epilepsiji i mi taj dan porodično nosimo majice. Na mojoj piše I'm proud mom of epilepsy warrior. Ja sam ponosna mama borca sa epilepsijom, a Vojin nosi, kako to ide, ja se borim sa epilepsijom ako je tvoja supermoć. I ono što je dobro, što njegovo odeljenje tog dana svi nose ljubičastu boju, dečaci se ne bune, uspeli smo nekako tu zajednicu da podignemo i oni su sada njemu sve veća podrška. I ja bih samo volela da taj period koliko je trajala ta adaptacija i njihova na novu situaciju, jer to je podrazumevalo i sa njihove strane promjenu ponašanja, što vi ne možete od dece da očekujete ako ono nema adekvatnu podršku i kod kuće i u školi. Sad odjednom se očekuje deteta da promeni ponašanje ili da adaptira ponašanje, ono ne zna kako to treba da uradi. Tako da 26. marta se nosi ljubičasto u našoj školi i mislim da je to dobro. A što se tiče udruženja, po mojim saznanjima mislim da nema i možda to, ako ne grešim, možda ne bi ni bila loša ideja da nešto tako pokrenemo. Da, pa mi smo pričali o tome, postoji, kao što je epilepsija kod odraslih se značajno razlikuje od epilepsije kod dece. Aha, to se razlikuje dosta. Da, dosta se razlikuje i prosto neki oblici epilepsije koji se javljaju kod dece ne javljaju se kod odraslih i tako dalje, tako da ja zaista mislim da neću kažem su to dve različite bolesti, daleko od toga, ali hoću da kažem problemi uopšte nisu isti. I mi nemamo udruženje koje se bavi, znači udruženje roditelja dece koje imaju epilepsiju i mislim da bi to bilo jako, jako značajno, jako važno. Imamo udruženja recimo roditelje vezano za neke druge bolesti koje se preklapaju sa epilepsijom, ali baš ovako neko udruženje nemamo, a to je jako važno. To je jako važno i to se svuda u svetu podržava i to je, da kažem, jedna odlična simbioza tih udruženja i profesionalaca. U brojnim udruženjima su također uključeni i profesionalci i roditelji i to je stvarno jedna ogromna moć da se neke stvari i možda jedini način da se neke stvari pokrenu, da se neke stvari promene, tako da zaista bi bilo jako dobro kada bi imali ljude koji su entuzijasti, ljudi koji zaista žele da nešto učine, da nešto promene i da ulože svoju energiju, svoje znanje, svoje vreme da učine nešto dobro za tu decu, za te roditelje, za tu zajednicu sveukupno i ovo o čemu je stvarno Sonja divno pričala, vezano za celu zajednicu koja
sve manje ima razumevanja za bilo šta što iskače iz nekog rutinskog, iz nečeg što je što nije uznemiravajuće. Tako je, samo kod dece, često tu pričam i sa prosvetnim radnicima, ta empatija iz deceniju u deceniju sve manja kod dece, to oni primećuju. Izvinite, ja volim da kažem da su deca uvek bolje od svojih roditelja. Da, ja se slažem. Ja sam kao pedijatar možda subjektivna, ali... I možete da budete. Ali mogu da budem, zato što uvek vidim i jedno i drugo i mislim da nisu kriva deca zbog toga. Mislim da upravo polazi, mnogo toga polazi od vaspitanja, od toga kako se roditelji prema tome ophode. Tako je. Današnji stil života je takav da roditelji ne stižu da saslušaju ni svoje dete, ni da se bave svojom decom, a kamoli da se bave problemom drugih roditelja koje oni imaju sa svojom decom. Tako da, to si to tačno rekla. Ja kažem, nadam se da ćemo... govoreći o različitim problemima sa kojima se susreće ne mali broj dece. To je to smo pričali, veliki procenat, a nemamo udruženje podrške roditelja. Jeste. Da ćemo ipak postići neki efekat i da se razume da epilepsija konkretno nije samo pitanje da li je dete imalo ili kada je imalo poslednji napad. O tome brinu lekari. A mi treba da brinemo o tome da dete ima što bezbrižnije detinjstvo. I znate, ako imate dete koje je bilo dobar đak, odličan đak, a onda odjedanput ima problem da nešto zapamti ili da reprodukuje neko znanje ili da pokaže onu preciznost i koncentraciju, to neminovno vodi do toga da se njegovo samopouzdanje urušava. Mi kod kuće imamo jednog borca koji uporno hoće da dokaže svoju funkcionalnost i to da on može, pa onda nekad malo i srlja, a koliko se razvije taj osjećaj, koliko je to unutar porodice tanano, to razumevanje da nisam samo ja ovde u problemu, nego su svi oko mene u problemu. Kada smo imali poslednji prijem u sred noći u bolnici i sad mu sestre plasiraju braunilu, on je već navikao na to da ili kako se na to može navići, Sonče? Da, on se odlično na to navikao, ali je to i dalje neprijatno za sve nas. Da. I on u tom trenutku kada sestra ulazi iglom, one su sve vrlo pažljive, verzirane, ja sad znam kakav je njemu osjećaj, a on pogleda u mene i namigne. Pa da, to tako. Ali to je njegova potreba da on meni kaže, sve je okej sa mnom. Dobro sam. Da, znači on u tom trenutku, a mi dolazimo posle trećeg napada koji se dešava, ne znam, u roku od par sati, on ima potrebu da mene zaštiti, jer misli mama je sad već zabrinuta, iako ja naravno to malo zamaskiram, ali čim sam upalila kola i došla u bolnicu, znači da nije naivna stvar. Tako da hoću da kažem, u toj nekoj naizgled patnji, u toj atmosferi zabrinutosti i patnji, u stvari se rađaju neke slojevite emocije koje nadograđuju vaše dete. Tako je to što kaže doktorka, deca su... Da. Bolje, ako deca ne budu bolje od nas, znači da nismo nešto posebno uradili. I ako mi nismo postali bolji ljudi kroz roditeljstvo, onda to roditeljstvo nam je pripalo onako možda i nezasluženo. Apsolutno. I kako privodimo ovaj razgovor kraju, ja bih volila, Sonče, da tebe pitam da li ima nešto što bi još žela da kažeš, a da misliš da nisi rekla, a toliko si toga važnog rekla, ali bih volila da ti dam taj prostor. Pa ja nešto nisam dobra u tim porukama za kraj, iako, kao što si rekla, nije moje prvo gostovanje u podcastu, ali kada dođu teški trenuci, ja mislim da je ono što ljude čupa ta svest o ljubavi. I voljela bih da ljudi malo više u odsustvu problema imaju svest koliko je ljubav ponekad i lekovita. Znate, može profesionalac da drži
tok bolesti pod kontrolom. Ali ako vi svojom ljubavlju ne obezbedite jedno, da kažem, blagostanje, jedan ambijent u toj porodici, da i vama, naravno, kao članu bude lepo, a naročito bolesniku, nismo tu mnogo uradili. Popravili smo snimak na EEG-u, ali nismo suštinski popravili situaciju. I onda se vraćamo na ovo Vojinovo, ja sam srećan iako imam bolest, dakle, život ne prestaje onaj vaš neki pređašnji život, napravit ćete jedan novi život koji može da bude jednako lep. I ako nema doktorka ljubavi prema poslu koji radite, i ako nema tolike ljubavi, jer zašto biste vi sada sedeli ovde i mogli ste za ovo vreme da sednete negde sa svojom porodicom, ali evo vi ste izdvojili iz ljubavi vreme da dođete i da pričate za sve roditelje i za sve buduće roditelje. Znači, kod profesionalaca mora da bude neka velika ljubav prema svemu tome što radite, jer onda taj posao ne ostaje na institutu, je li tako? Da, pa dobro, naravno ja sam zaista ostvarila, da kažem, ono što sam želela i nekako ono što sam zaista, čim sam završila fakultet i želela da radim, da se bavim lečenjem dece i to je zaista bez ljubavi, kao što ste rekli, nema nikakvog smisla u krajnjoj liniji. Ali ovako, ako smo ovako za neki kraj, prvo, mislim da smo mnogo stvari ovde pokrenuli i zaista hvala vam još jedanput što smo uopšte pokrenuli ovu temu i iz još jednog razloga, a to je što mi svi zajedno, znači cijela porodica zajedno sa, ako smo nas nazvali profesionalcima, ali sa doktorima, učestvuje u lečenju deteta. Tako da je jako važno da svi budemo uključeni. Ja vrlo često, iako smo mi ti koji donosimo odluku koji će lek biti i tako dalje, vrlo često je to nekako zajednička odluka sa roditeljima, iako je važno da te roditelje slušamo i da tu decu slušamo, šta im odgovara, šta im ne odgovara od lekova i tako dalje. Tako da bih htjela zaista ovako za kraj da kažem da je lečenje dece sa epilepsijom zaista jedan zajednički napor kako nas lekara, tako i cele porodice, tako da nam je jako važno da upravo prosvetimo i porodicu i zajednicu, tako da nam je to ovako jedan zajednički cilj. I želja svih nas da se uključimo, a ne da ostavimo sve da se sa tim samo bori porodica i lekari, nego i svi mi koji svedočimo i koji poznajemo neku porodicu koja se susreće sa nekom dijagnozom, da li kod roditelja, da li kod dece. Mnogo je teže kad je kod dece, jer ipak je dete u pitanju, svi smo osjetljiviji na te teme i jednostavno apelujemo da se svi uključimo i da ne okrećemo glavu i da stvarno budemo tu za te ljudi, za te roditelji, za te mame prvenstveno, Sonja, to je stvarno važno. I sad za kraj jedno pitanje koje nekako ja, kako sam završila taj jezik i književnost i nekako volim i Sonja zna na svojim društvenim mrežama, ja volim da čitam šta piše Sonja voli da čita šta ja pišem i mi se tako čitamo i podržavamo već godinama. Nekako volim da apelujem i za ovako neke važne stvari, tako može i za malo manje važne, ali opet i to ipak važno da čitamo i da se edukujemo i da učimo, jer bez toga apsolutno ništa. Koja je to neka knjiga, Sonja i vi doktorka, koju biste možda preporučili nekom vašem prijatelju da je pročita, koja je na vas ostavila utisak, koja vas je zabavila, koja vam iz nekog vama nepoznatog razloga prosto legla, bilo kog žanra, da li je to ruski klasik, da li je to lektira koja je ostala u školi? Šta vam pada na pamet? Ti si slavistiku završila, ti tačno vidiš kako navodiš. Mislim da ne postoji knjiga koja može da bude za svakoga. I mislim da nije svaka knjiga za svakoga i ja ne volim da dajem opšte preporuke. To znam. Inače čitam malo, ali jako biram šta čitam. Ali mislim da bi bilo dobro da se vratimo klasicima. Znači, književnosti koja je nastala u 19. krajem 19. početkom 20. veka. I to bih možda i udružila sa ovom temom. Da. Inače, beše Dostojevski imao epilepsiju. Eto. Zato što, čitajući takve knjige,
učimo se pre svega strpljenju, koje nam nedostaje. Učimo se tome da ne mora baš biti u svakom trenutku zabavno i ispunjeno nekim doživljajem, da nekad mora da se čeka na nešto, jer nekad kad uzmete pa čitate jedan odlomak pa to potraje od klasika, sećamo se svi toga. Tako da mislim da bi trebalo da se vratimo čitanju ozbiljnih knjiga. Svako to će da razumeva i doživljava na svoj način. Mislim da one pokreću i maštu i fantaziju i uče nas međuljudskim odnosima koji nisu iskazani kroz verbalni, a sad i sve manje kroz verbalni aspekt, nego kroz slikovni, kroz emotikone i tako dalje. Tako da mislim da klasici ipak vraćaju čoveka čoveku. A ako bih morala da iznesem jedan naslov, to je možda već i poznato ljudi koji me dobro poznaju, to nije knjiga za svakoga, ja je ne preporučujem svakome, to je veliki zalogaj, ali knjiga koju sam ja 2 puta čitala, a drugi put sam je čitala kada je Vojin dobio dijagnozu i čitala sam je u bolnici i sećam se da su kolege gledale šta je ova ponela u bolnicu, to je Pobunjeni atlas od Ayn Rand. Znam, to sam i videla kod tebe i znam da voliš tu knjigu i zašto je voliš. To je ozbiljna knjiga, treba se vrlo posvetiti, ali menja poglede na mnogostruke načine. A vi, doktorka, imali neka knjiga koju volite da čitate? Pa da kažem, naravno sreće da ima toliko lepih knjiga i da zaista kad god sam u prilici, naročito tokom godišnjih odmora, da koristim priliku da čitam, ali pored toga što je nezahvalno, je tako da savjetujemo, ja bih nekako, čini mi se i vezano za ovaj naš večerašnji razgovor i vezano za to koliko je odrastanje zapravo jedan vrlo dinamičan, da ne kažem izazovni proces, ja bih možda savjetovala da i oni koji su to čitali kao lektiru u srednjoj školi ponovo pročitaju Lovce u žitu. Ili kako smo mi nekada ranije se zvalo u srednjoj školi Lovac u raži, ali mislim da je zaista ponovo divno da čovek pročita i mislim da čini mi se da je možda sad za mlade najizazovniji period ako gledamo u odnosu i na prethodne periode, tako da mislim da je jako dobro da ponovo to pročitamo, da ponovo pokušamo da razumemo tu našu decu i da ponovo im nekako pomognemo u tom njihovom sazrevanju, odrastanju, tako da eto možda da budemo i mi malo lovci u žitu. Tako je, tanka jedna knjižica, ali nekako obeleži svakoga ko je pročita, to se ne zaboravlja. To bi sada možda najstariji sin nešto mogu da čita, ali jeste, da, to je taj period. 14 godine pročita. Ja sam tek na fakultetu i sjećam se, baš se volila, pa sam je dala mami, moja mama tek sa 50 nešto godina pročitala i pričamo o toj knjizi, stvarno je dobra. Ja ne znam koliko da se vama 2 puta zahvalim sad ovako na kraju, ja sam znala da će ovaj razgovor biti ovakav, u stvari nisam znala čak nisam ni nadala da ćemo dobiti ovakve neke poruke od Sonje, od doktorke, toliko važne stvari, toliko ste prilagodili da razumemo to. Evo ja napravo stvarno nisam o tome nešto mnogo znala, od prilika da kažem kao jedna prosječna žena i majka. Evo, ja ipak i razgovaram sa lekarima, ali nisam to znala. Hvala vam neizmerno što ste bile moje gošće, doktorka, na ovom pitkom prenošenju znanja, a tebi, Sonče, na svoj hrabrosti, to sam ti rekla 10 puta, reći ću ti još 10, i na želji što si bila inicijator da se danas okupim i da o ovome pričamo, i na toliko važnih poruka. Evo, ja bih opet sve ovo na billboard, ali doći će vreme i za to, nadam se. Hvala vam još jednom što ste bile moje divne gošće. Hvala tebi, Sero. Dragi naši, hvala vama na pažnji. Svašta smo ovde mogli da novo čujemo, da naučimo. Ja ću nešto i zapisati i kada budem radila ovu epizodu posle u montaži sa mojim kolegom, nešto ćemo svašta ovde i oni i ja naučiti. Vidimo se u sledećoj epizodi, a do tada pozdrav.